večeras u Novom Sadu imamo otvaranje nove kulturne manifestacije, nove manifestacije na kulturnoj mapi Novog Sada, Kantat. Vi znate da je Novi Sad ima nameru da bude Evropska prestonica kulture 2020. godine i ovo je jedna stepenica na putu ka tome cilju. Ja očekujem da će i večerašnje otvaranje proteći uz puno publike, vidim da se trg puni bez obzira što imamo finale u tenisu i Novaka koji igra, ali ja očekujem pun trg i narednih dana u Katoličkoj porti takođe da se naši sugrađani uključe i da svako ko zna da peva da pokuša i da ostvari svoje umeće i neke možda skrivene sklonosti, a kruna svega treba da bude u svakom slučaju koncert grupe Zaz u sredu i krajem nedelje zatvaranje kantata u Novom Sadu, tako da meni je zadovoljstvo i nadam se da će iz godine u godinu ova manifestacija biti sve masovnija.